Dobar dan. Želim da vas pozdravim u ime kompanije MTEL i ICT Hub-a. Ovo je još jedno u nizu naših druženja u okviru MTEL Playground projekta i danas pričamo o product managementu za IoT startupe. Sa nama je danas Ana Pegan, product managerka u kompaniji Learn Upon i jedan od osnivača i te glavna organizatorka Serbian Community, Product Community-a, koliko god to zvučalo na našem, ovako malo čudno. A Ana inače ima preko 20 godina radnog iskustva u IT industriji i od toga je jedan dominantan dio u stvari baš u product managementu. Te ta priča veoma šarolika, znači različite domene pokriva od fintech kompanija, navigacija, gaminga, outsourcinga, sve od startupa do velikih kompanija i u nekim konstelacijama poput tu Desperadosa, TomTom-a, Seka, čak i Hippo banke i tako dalje. A u kontekstu neke naše današnje teme najinteresantnije njezino iskustvo u TomTomu je radila na razvoju proizvoda poput navigacije i pametnog sata. Zdravo Ana i dobro nam došla. Zdravo, bolje vas našla. Možeš li nam ti za početak malo da približiš taj product management, šta to u stvari znači, šta radi jedan product manager i šta je product management u ovom nekom kontekstu? Jasno, naravno. Product management je u suštini disciplina koja se bavi smanjivanjem rizika prilikom razvoja proizvoda. Generalno bilo kakvih proizvoda, ali naravno mi sad ovdje pričamo o tehnološkim proizvodima, jel? Ali u principu je primjenjivo i počelo je u stvari iz nekih potpuno drugih industrija, još 39. Tako da suštinski o čemu se radi je kako da što više se približimo našim customerima, razumemo njihove potrebe i time razvijamo zaista proizvod koji će njima koristiti i donositi im vrednost. Smanjujemo rizik od bilo kakvog neuspeha proizvoda na tržištu i naravno povećavamo mogućnost za uspeh samog proizvoda. Tako da to je onako najkraće što mogu da objasnim. Dobro, a koje su onda neke specifičnosti tog product managementa kad pričamo o IoT proizvodu? Da, pa prvo ovako odmah da se ogradim da stvarno nisam nikada radila baš IoT proizvode, ali ono što je negde zajedničko za IoT proizvode i za ono što ja jesam radila, to je taj element razvoja proizvoda koji nije samo softverski, nego je i hardverski. Znači gde zaista imamo neke fizičke komponente i zavisimo od nekih fizičkih limita koje to donosi sa sobom. Rekla bih da je, da kažem, generalno kad pričamo o razvoju proizvoda i te dve stvari, najveća razlika u tome što kad razvijamo softver i sami znate bilo kakve izmene koje dolaze, relativno jednostavno se postižu, jednostavno se deployuju, samim tim održavanje, bilo kakvo unapređenje i tako dalje, prilično je straightforward, znači ide direktno na proizvod i nemamo razmišljanja o tome kako ćemo to da uradimo i kako ćemo da distribuiramo na milion različitih strana, zato što već postoje automatizovani ovi procesi koji nam u tome pomažu, dok recimo ako govorimo o hardverskim proizvodima, znači o fizičkim proizvodima koji nisu nužno povezani sa internetom, a mogu i biti povezani, jel? Kako onda to izgleda, održavanje tog istog softvera, ali i održavanje hardvera, jer to je također element tog proizvoda od kog zavisi celo funkcionisanje proizvoda. A naravno i sam razvoj, unapređivanje, šta se dešava kad tehnologije napreduju, šta se dešava sa razvojem, da kažem, novih verzija, kako to izgleda kada postoji i sama komponenta hardvera o kojoj moramo da razmišljamo, a ne samo o softverskom elementu. I tu u stvari nastaje ta težina zato što moramo da posmatramo iz obe perspektive i stvari kao što su investiranje u dalji razvoj potpuno drugačije onda izgledaju. Ne pričamo samo o investiranom vremenu ljudi koji treba da kreiraju softver, nego pričamo i o fizičkom proizvodu, to jest fizičkim elementima koje treba nabaviti, sklopiti, upakovati i tako dalje,
da bi na njih onda se stavio neki softver, jel? I onda kako to izgleda, kako životni vijek takvog proizvoda izgleda u odnosu na životni vijek softverskog proizvoda. To su, da kažem, dve različite sfere. Ok, hajde da se malo sad zadržimo, jel, na svakoj mm-hmm. od tih nekih opcija, pa hajde za početak da vidimo malo za taj hardverski dio. Koje su neke te specifičnosti, kako to izgleda, recimo, za fazu prototipa, a poslije malo i o tome kad pričamo već o konkretnoj proizvodnji. O čemu ljudi mm-hmm. treba da razmišljaju i kako izgleda taj jedan proces? Da, pa mislim, kada pričamo o prototipu, dosta je jednostavna stvar. Znači, dok se kreira prototip, sve još uvijek u nekom testiranju, isprobavamo različite elemente, različite kombinacije, kreiramo različite platforme, samim tim softveri u zavisnosti od platformi variraju i tako dalje. Znači, sve je tu u nekoj fazi eksperimentisanja i govorimo o par komada, ne pričamo o velikim količinama. Znači, pričamo u nekih 10-15 primjeraka maksimum koji su u stvari potrebni da bi se razvijalo i da bi se kreirao taj prototip i da bi se u krajnjoj liniji testiralo. Ali kad pričamo, znači kad se završi razvoj prototipa i kada kažemo aha, ovo je sada verzija koja je spremna da ide na tržište i treba sada da kreiramo suštinski volum, ono količinu koju ćemo da plasiramo, znači koji će tiraž da bude plasiran, to onda ima drugu konotaciju. Zato što onda razmišljamo o dobavljačima, razmišljamo o kupovini elemenata na veliko, razmišljamo o daljem razvoju i održavanju tih fizičkih komponenti koje nije kod nas nego je kod nekog vendora. Kakav ugovor imamo sa njima, koliko će brzo i odgovorno da reaguju i kako će ceo taj proces da se dešava. Ko će da hendla servis, znači fizičkog proizvoda i na koji način. Gde su granice odgovornosti između nas i tog vendora koji je zadužen prvo za proizvodnju, a zatim za održavanje i servisiranje tih uređaja i tako dalje. Tako da mi kada pravimo prototip, mi sve vrijeme razmišljamo o tom jednom uređaju koji je ispred nas i limitiramo se na njega i fokus nam je na njemu, što je sasvim ok dok je prototip u pitanju. Ne razmišljamo o dalje od toga. Ali onog trenutka kada to treba da naraste i da se distribuira i da to sam tim i obim se poveća, ulaze u igru razmišljanja o trećim licima, o vendorima, dobavljačima i slično, i tu već kompleksnost raste. I sada u zavisnosti od toga kakav je startup i koliko iskustva ljudi imaju od ranije sa takvim stvarima, može da bude jednostavnije ili lakše da skaliraju, to jest da fakat proizvedu proizvod koji ide na tržište. I onda vrlo često se dešava, mislim to znamo i svi ovako iz nekih primjera tržišnih, vrlo često se dešava da startupi u suštini već u toj fazi ili traže partnere koji su neke iskusnije kompanije koje u stvari mogu da im pomognu sa tim delom, jer oni nemaju dovoljno znanja ili nemaju dovoljno resursa da bi mogli da se pozabave time. I traže nekoga ko već ima iskustva u tome, ko suštinski može sada taj njihov prototip da proizvede i da plasira dalje. Ili prosto dolaze do investicija gdje onda oni najverovatnije imaju svoje interno znanje i samo im je potreban kapital kako bi to mogli dalje da skaliraju. I tu dolazi do te, kažem, neke možda prelomne tačke gdje u stvari ljudi kad se odmaknu od tog jednog uređaja koji je ispred njih i na kome rade i u stvari sagledaju, čekaj, ja sad ovo treba da ponovim još koliko hiljada, desetina, hiljada, stotina, hiljada puta, kako jel to izgleda i kako sve to skalira. Ne samo kako da ga napravim, nego kako da ga dostavim tim dotičnim kupcima, kako da im organizujem garancije i održavanje, kako da im organizujem podršku i tako dalje. To su sve neka pitanja koja onda kreću da rastu. Jer kad pričamo o softveru, ceo taj deo je malo drugačije izgleda,
ako nemamo hardverski element, nego zaista pričamo samo ovaj, o softveru kao proizvodu, distribucija ka krajnjim korisnicima ide straightforward, znači internet je tu, SaaS rješenje, mobile rješenje, znači te stvari se već znaju kako funkcionišu i kako se distribuiraju. S druge strane, održavanje ide automatski opet po tom principu istom i onda je eventualno možemo da pričamo o tom aspektu podrške. Održavanje je opet centralizovano, čim se završi ide distribucija automatska, znači cijel taj jedan niz o kome kad imamo fizički proizvod moramo da razmišljamo, u stvari se automatizuje, a nekim delom je eliminiše, ali svakako je jednostavnije. I tu onda dolazi do odluke do koje startup u stvari mora da dođe, da li mi umemo i možemo to sami da izvedemo ili nam treba pomoć i koje vrsta pomoći nam treba. Da li nam treba i kapital ili nam treba zaista neka logistička podrška kako to sve funkcioniše i kako da to sad radimo. Kako da nađemo fabrike, jel tako? Kako ćemo da nađemo fabrike koje mogu da nam proizvedu dovoljnu količinu u određenom vremenskom roku, koji mogu da nas obavežu ugovor, ali opet da nas ne obavežu previše, jer šta ako hoćemo da pređemo na neke nove komponente, neke nove tehnologije u nekom trenutku, a mi smo vezani ugovorom 5 godina sa nekom fabrikom za njihove elemente, a oni ne proizvode tu novu verziju. Znači, tako neka pitanja koje u suštini ne pitaš se dok se baviš tim jednim prototipom, jel? Moje pitanje sad zato je se ti sad malo spomenula razvoj softvera, recimo razvoj softvera koji je sam za sebe proizvod, a mislim, mene sad zanima kako izgleda ta priča kad istovremeno razvijamo i softver i hardver. Znači koliko i na koji način treba razmišljati, ali dugoročno koji su to neki parametri koje treba u tom momentu postaviti da bi i razvoj softvera mogao da prati razvoj hardvera. Jasno. Pa upravo ovo što sam sad sve pomenula u stvari i opisuje negde da je jeftinije, sve ukupno kad posmatramo, jeftinije i brže razvijeti softver nego razvijeti hardver. Tako da onda kada razmišljamo i kada odlučujemo o izboru komponenti za prototip i u suštini za krajnji proizvod, jel? U stvari moramo da razmišljamo prilično dugoročno. Znači, ugovori sa dobavljačima i fabrikama se ne prave po principu daj mi 20 komada, jel? Znači, pričamo o hiljadama, stotinama, desetinama hiljada količinski i onda to je nešto što ćete u zavisnosti od potražnje na tržištu brže ili manje prodavati. Jel? Tako da u zavisnosti od minimalnog ugovora na koji se obavezujete sa nekim dobavljačem morate da razmišljate, aha, ta količina, koliko ja očekujem da ću da prodajem tu količinu, koliko dugo. Znači, lupam sad, recimo u početku će da nam ide slabije dok se malo probijemo, dok marketing prodaje odrade svoje, pa će onda druga, treća godina očekujemo da će biti bolje. Recimo da za nekih naredne 3 godine će nam trebati 10.000 komada, na primjer. Tako da ako se obavezujemo na 10.000 komada, to znači da u naredne 3 godine mi moramo da živimo sa tim hardverom. I svaki update koji ide ne može da se oslanja na update hardvera, nego se oslanja na update softvera. I tu dolazi do tog, da kažem, uslovno rečenog raskoraka, gde u stvari se vidi koliko je skuplji razvoj koji je vezan za hardver u odnosu na razvoj koji je vezan za softver. Jer softverski možemo da unapređujemo relativno brzo i daleko jeftinije nego hardverski. Samim tim, naredne 3 godine mora da postoji jedna konsistentnost hardverska, gde mi možemo sa dovoljnim nivoom sigurnosti da kažemo ovo će da radi naredne 3 godine i držat će nas konkurentnim na tržištu. Znači, nećemo pasti ispod konkurencije zato što oni imaju nešto toliko bolje, toliko brže. I da li taj softver koji stavljamo na taj hardver može da nas prebaci čak i ako oni nešto novo tehnološki hardverski uvedu, ali da naš softver i vrednost koju donosimo stvarno bude toliko bolja od konkurencije da čak i ako oni nešto skoče za korak, mi dalje ne izgubimo previše od tržišta. I tu dolazi do onog strateškog razmišljanja
gde opet startup i opet govorim zavisnosti ko je osnovao, možda umeju, možda ne umeju da razmišljaju i da se bave analizama na taj način. Gde opet bi im trebao neko ko je iskusniji po tom pitanju, da li je osoba ili opet kažem partner u, u smislu neke druge kompanije, kako god, ali to je, da kažem, ona otežavajuća okolnost. I, i mislim, to opet, opet je nešto što je evidentno i kad, kad pogledamo bilo kakve uređaje, mislim, meni je tu mobilni telefoni su onako najočiglednija stvar. Zato što malo, malo izađe nova verzija telefona. I ti sad misliš, a, ne znam šta se sad tu sve drugačije izdešavalo. U suštini, vrlo često nove verzije telefona se zasnivaju na potpuno istoj hardverskoj platformi, ovaj, dok se samo dešava neki update softvera. Vrlo često čak proizvođači koji imaju ovaj, takve proizvode, inicijalno prvu verziju izbacuju softverski tako da nisu u potpunosti iskoristili mogućnosti i kapacitete svog hardvera, nego namerno ih underselluju, znači namerno ih iskoriste polovično ili ne potpuno, nego znači ostave tih nekih 10-15% sebi lufta, gde onda u stvari sa nekom drugom, trećom verzijom otključuju i hardverski maksimum, hardverski taj potencijal do kraja. I to sad izgleda, osjećaj je potpuno drugačiji, a suštinski ništa nisu promenili u fizičkom delu, nego su u stvari izregulisali stvari softverski. I to je, da kažem, neki deo kome moramo voditi računa kada pričamo ovaj, o proizvodima koji podrazumevaju oba. Ti si ovdje sad načela par nekih jel, interesantnih jel, tangenti jel, ove naše priče. Mislim, ja sad nešto razmišljam u kontekstu neke IoT tehnologije. Znači, mislim, osim što imamo sam hardware i software na nekom mjestu jel, ovaj, gdje je ta tehnologija postavljena sa nekom svojom funkcijom, znači i kompatibilnost sa nekom mrežom preko koje se prenose ti podaci i gdje se oni posle obrađuju, čitaju i slično. Znači, planiranje uhvata veliki broj tih nekih komponenti i mnogo je jednostavnije u onoj nekoj fazi prototipa, nego tek kasnije kad to pokušavamo da skaliramo na što veći ovaj, obuhvat, a u suštini onda se postavlja samo i neko pitanje, znači to je sad jedna od elemenata koje si ti ovdje sad već i načela, je kako uopšte prioritizirati, ovaj, odnosno donijeti odluke šta su jel, nekakvi prioriteti za razvoj ovaj, uopšte cijele ove priče u ovom nekom kompleksnim konstelacijama stvari o kojima pričamo. Pa, mislim, upravo tako, kompleksni su. da, mislim, tu nemam, ne postoji odgovor koji ja sam mogu da dam i da kažem, evo, ovo vam je recept i tako postupite, jel? Najbolji odgovor koji mogu da dam je zavisi. zavisi od toga šta je to što pravimo, naravno, logično. Onda okruženje u kome taj proizvod treba da živi i funkcioniše, upravo ovo što si pomenula. Znači, mreža, baze, šta god već, znači, operateri koji će to da koriste, sve živo što da kažem, utiče na sam proizvod i na njegov život i održavanje, rad. Ali da kažem, negde o čemu uvek treba voditi računa, to je prvo, koja je vrednost koju taj proizvod donosi. Znači, šta je to što taj proizvod radi, zbog čega će ga naši kupci kupovati. Jel? Da li smo obezbedili stvarno tu vrednost da zaista imamo da opravdamo tu kupovinu. A drugo, kako izgleda generalno taj ceo ekosistem u kome treba da živi. I onda, to je jedan element, znači kako izgleda trenutno, a drugi element je koji su trendovi, kako se kreće razvoj generalno u toj sferi. I da kažem, negde praćenje šta su potencijalni razvoj i potencijalni, da kažem, tih tehnološki skokovi koji mogu da se desu u tom ekosistemu. Gde onda mi suštinski bavimo se malo predviđanjem. Jel? Nije to predviđanje na nivou gledanja u kuglu, zato što ipak postoje neki argumenti, neki dokazi, neke istraživanje i neke stvari koje možemo da evidentno vidimo. Ali nije 100%, nego
je više šta se to dešava, o čemu se priča, šta su kompanije krenule da možda već usvajaju, ne u nekom ogromnom obimu, ali vidi se neka tendencija i neka dešavanja, gde onda mi treba da razmišljamo, ok, ako sutra to plane i u našem ekosistemu dođe do promene u mreži, na primer, šta to znači za hardver koji smo mi izabrali? Da li mi uz relativno jednostavne dopune, znači lupam sad, menjamo konektor samo ili ćemo sad morati da menjamo celu osnovu svega, koliko će nas skupo koštati taj skok? I stvari sve vreme se trudimo da minimiziramo rizike, jer to je recimo jedan od rizika. I ovaj, tako da ne postoji način na koji ja mogu to sad odgovorim, ako me razumeš. Stvarno je baš tako, stvarno je kompleksno i zato i kažem da mislim da je izuzetno nezgodno ako u samom startupu nema ljudi koji imaju malo više iskustva sa time. Jer mnogo je ono moving targets, mnogo je tih pokretnih stvari kojima parametara o kojima treba voditi računa i onda ako nemaš pregled svega toga, u stvari razne neke stvari mogu da ti promaknu, koje mogu da budu prilično velike i u smislu para, reputacije, tržišta i tako dalje. Razne vrste gubitaka mogu da se desi. Dobro, ovo moje pitanje je više bilo u smislu možda nekakvih tehnika, jel, ovaj, za donošenje odluka o prioritetima, jel? može, ali, ovaj, ali kao što rekao, uopšte nije jednostavno. Znači, prioritet je uvek ta ponuda koju kreiramo za naše ovaj, korisnike, za naše kupce. To je uvek prvo. Pa onda šta god ide u prilog tome. A vrednosti koje, o kojima treba da vodimo računa za nas, naš biznis, našu kompaniju, naš startup, to je da ne bude da smo se, da se zadužimo zato što smo previše obećali. Jel? I onda to je u stvari sad taj element razvoja hardvera, ti pokušavaš da troškove i trenutnog razvoja i budućeg razvoja u stvari držiš pod kontrolom, jer vrlo lako mogu da dramatično skoče. I to je, da kažem, to je taj balans. Znači, šta je to što nudiš i koliko je to realno naplativo na tržištu, a s druge strane koliko će da te košta da to razviješ i kolika je ta razlika, jer to je profit, za to radimo. Evo, to je sad, mislim, što kaže objektivno pitanje, ok, između ostalog, naravno, u kojoj fazi se nalazi, mislim, startup. Da, ne, pričamo o skaliranju. Da, pričamo o skaliranju. Znači, ok, ako pričamo o nekim polaznim stvarima, između ostalog, jedna od ključnih stvari od kojima morate razmišljati je pre svega dostupnost resursa nekakvih, znači šta je realno da kompanija napravi u tom momentu. S druge strane, imamo i ovaj neki segment treba jel, taj proizvod što prije izaći na tržište kako bi počeli da se generišu prihodi, pa to pretpostavljam najviše u tom nekom momentu i utiče, ali onda sad dolazimo i do to nekog pitanja kako uopšte jel, u tim nekim početnim fazama razmišljati jel, dugoročno o product developmentu i uopšte postavljati tipa viziju i strategiju u startupu, u kom kontekstu jel, treba dalje da se širi taj nekakav proizvod. Samo prije što ti odgovorim na to, htjela sam samo da još ovo adresiram. Znači, kad pričamo o prototipu, ne mislim samo na prototip koji ćemo da prikazujemo investitorima, jel, da pičujemo. Ne mislim samo na taj prototip. Prototip je također i onih prvih stotinak primjeraka koje ćete da date nekim early adopterima. To je i dalje prototip, jer vi i dalje pokušavate da validirate taj proizvod u stvarnom okruženju. Tako da čak i to je prototip i u tom smislu te inicijalne količine koje su, tako pričamo da kažem, negde ograničene, male, mogu da budu potpuno nešto drugo u odnosu na ono što ćete na kraju sa čime ćete u stvari da skalirate ovaj proizvod i da izađete na tržište i tako dalje. Mislim, to je, da kažem, možemo da ih ostavimo kao dve različite stvari.
Izvini, sad ako ti nije profesor, onda mi ponoviš pitanje. Da, pitanje je bilo sad, znači, mimo, jel, dok smo u tim nekim inicijalnim fazama kao startupi, znači kako uopšte razmišljati dugoročno o razvoju proizvoda. Znači, mislim, da, odnosno u ovom kontekstu, jel, o product developmentu, u kontekstu nekakve vizije i strategije, znači, ti kažeš sad, ako pričamo i o prototipu inicijalnim fazama, znači to ne mora uopšte da bude kompletan, ovaj, pre svega, proizvod, znači mogu biti neki njegovi, ovaj, dijelovi, ali u suštini to je malo i ono pitanje kako pozicioniramo kompaniju, šta u stvari kompanija proizvodi, yes, u kontekstu nekakve vrednosti za kupca. Jel, yes, rješavamo jedan specifičan problem, odnosno mi smo kompanija koja pravi, jel, ovaj, senzor koji radi XY, ili smo kompanija koja pravi sisteme za rješavanje nekog seta problema. Tako da sad, jel, moje pitanje tu da bi, znači, kako se tu uklapa, jel, sam product development, da smo malo nešto bili pričali i u kontekstu nekakvog razvoja product roadmape, pa možda, ovaj, yes, da približimo publici o čemu pričamo. Naravno. Ovaj, ali to je u stvari više pitanje kompanije, aj tako da kažem. Znači, prvo, zašto, šta uopšte naša kompanija želi da postigne, koja je vizija za kompaniju, znači ta neki dugoročni ciljevi, gde vidimo, kako ono čuveno pitanje, gde vidiš sebe za 5 godina, 10 godina, pa nešto slično u kontekstu biznisa koji želimo da izgradimo, jel? Šta je to što mi u stvari želimo da napravimo, ili kako neki poznati umovi vole da kažu, koja je promjena koju želiš da napraviš u svetu. Jel? To je u stvari to što zovemo vizija kompanije. Ovaj, i onda na osnovu toga to postavljamo sebi kao neki dugoročni cilj, ali na osnovu toga u stvari treba kreirati put kojim želimo da dođemo do tog cilja. I sad tih puteva je mnogo, mislim, to znamo i sami, bez obzira koju destinaciju sebi da postavimo, iz tačke iz koje smo, ima milion puteva kojima možemo da dođemo do nje, je li tako? I taj put nazivamo strategijom, znači kojim putem, koji put želimo da uzmemo i da stignemo do tog nekog našeg velikog cilja, je li? Ovaj, isti je princip kako za kompaniju, tako i za proizvod. Naročito kad pričamo o proizvodnim kompanijama gde u suštini ceo biznis je proizvod. U stvari, bez tog proizvoda nema biznisa u tom smislu. Čak i usluge koje se nude se u sklopu tog biznisa, tog proizvoda. Tako da u stvari sve onda se svodi na to kako želimo, u kom smeru želimo da vodimo naš biznis, to jest u kom smeru želimo da razvijamo samim tim i naš proizvod, kako bi dostigli taj veliki cilj. I što si ti upravo rekla. Znači, ako smo mi kompanija koja želi da, ne znam, kreira ovaj bazu otvorenih podataka za Smart City i sad prikupljamo, možemo to da radimo na milion načina, jel? Kao da budemo učesnici u Smart City-u, možemo da ih prikupljamo, možemo da budemo direktno na izvoru, možemo da budemo na nekom čvorištu gde prikupljamo podatke sa različitih izvora, možemo da budemo ti koji obrađuju, možemo da budemo, mislim, možemo da budemo infrastruktura na kojoj to sve živi, možda, mislim, milion stvari može odatle da bude, jel? Šta mi želimo za našu kompaniju? Aha, ok, želimo da se bavimo infrastrukturom koja će to sve da prikuplje, na kojoj će to sve da živi. Super. Šta to sad tačno znači? Opet i tu ima milion opcija, jel? Sad ajmo opet malo sužavamo. Ideja je da se kreira neki fokus kojim, u čemu ćemo da težimo u nekom definisanom narednom periodu. I sad obično se to radi na godinu dana, jel? I kako ide godina, mi se stalno pitamo, jel, i dalje idemo u tom smeru ili se nešto desilo, treba da promenimo cilj i da li smo bliži tome što smo hteli. I korigujemo stvari kako idemo. Ali inicijalno treba nam ta neka, ovaj, neki fokus kome ćemo težiti, zato što ako posmatramo tim kao, ovaj, kao kompaniju kao tim, u tom smislu svako od nas će uložiti neke napore da se kreće ka tom cilju. Ali ako ne gledamo svi u istu tačku i svi u isti cilj, ko zna gde će to da završi, jel? Svako će da vuče na svoju stranu i džaba se mi trudimo ako se svi ne skupimo i te sve snage usmerimo ka istom. I to je, da kažem, neka ideja kreiranja
strategije. Znači, to je kao, vizija je taj neki veliki big audacious ovaj cilj, North Star, kako vole da je zovu, Severna zvezda, ovaj, koja nas usmerava. Strategija je put kojim se krećemo ka toj zvezdi, a onda roadmap je, su ti neki kamenčići na, uz put uz, u okviru naše strategije koji kažu ako ovo isporučiš, korak si bliže svom cilju. I onda nastaviš dalje i onda ovo si isporučio, još si jedan korak bliže svom cilju. I to je, da kažem, negde ono način na koji razmišljamo kada, kada pokušamo da definišemo kako da realizujemo neki proizvod. I naravno uvek ćemo da krenemo od ono suštinskih stvari. Ako kažem da, da moj proizvod je, ne znam, moj proizvod je olovka, šta je osnovna funkcija bilo koje olovke? Da može da piše, al tako? I to je prvo što ću da osmislim, kako da omogućim da može da piše. A onda ću posle da se bavim, ne znam kako se vidi ovde, evo, pa posle ću da se bavim da bude zabavna, da bude u boji, da li se klikće ili se vrti. To ide kasnije. A prvo, ako ne piše, ni olovka, je li tako? Tako da onda u tom smislu prvi korak nam je to, uvek šta je core, core vrednost koju želimo da donesemo, ta core funkcionalnost koja će da omogući da naš proizvod stvarno bude alat koji, koji će korisnici tražiti, jel? Koji, koji korisnici žele. Pa onda dalje ćemo da razmišljamo kako ćemo da je ovaj, ulepšavamo, nadopunjujemo, proširujemo i tako dalje. Ne znam da li sam ti odgovorila. Jesi. S obzirom da pričamo o, o mislim da cijela jel, ovaj, naša ovaj, današnja ovaj, teza je da je prilično jel, kompleksna ovaj, stvar razmišljati o razvoju proizvoda, a malo smo na početku načeli temu toga šta radi jedan product manager. U suštini neko pitanje bi bilo znači u kom momentu bi recimo jedan startup u slučaju jel, naravno da u osnivačkom nekom timu već nema nekoga sa tom profilom trebao da potencijalno razmišlja o angažovanju nekoga koji je specijalizovan za tu vrstu menadžmenta. Pa mislim da, da nam je ovo sad bilo baš dobar uvod u stvari. Znaš, kada startup u stvari dođe u priliku da razmišlja o dugoročnom planu, u stvari shvata da će da opstane na tržištu i da im treba dugoročni plan. Jel? I onda već u tom nekom trenutku može da se zapita. Nije, naravno nije neophodno, ali tu već može da se postavi pitanje da li osnivač sam već ima dovoljno znanja i iskustva na tu temu da može sam da, da kreira te stvari ili bi mu bila korisna pomoć nekoga ko, ko ima malo više ove iskustva i veština u, u tom smeru. S druge strane, uopšte nije neophodno. Ako imamo iskusnog osnivača koji je već prošao par puta kroz sve to, nema nikakve potrebe uvoditi nekoga sa strane sve dok to funkcioniše za njega. Jel? Gde kažem, gde dolazi do neke prelomne tačke kada postaje neophodno. Postaje neophodno u onom trenutku kada kompanija i proizvod, to jest biznis, narastu dovoljno da osnivač više ne može da se bavi razmišljanjem o tome da li tim ima sve što im treba da mogu da realizuju, znaju tačno šta treba da rade, zašto i kako i slične stvari, nego se bavi otvaranjem novih tržišta, rastom kompanije, to razvija dalje svoj, svoj inicijal, ono, svoj najbliži tim. Znači, tu već pričamo o dramatičnom povećanju broja ljudi, pričamo o skaliranju prodaje, o marketingu. Znači, kada već se prebacuje svoj, svoje težište i svoj fokus na razvoj biznisa, a ne na razvoj proizvoda. Jer tu onda, mislim, prosto, kako bih rekla, svi imamo svoje limite, jel? Tako da ni taj osnivač, koliko god je iskusan, nije, nema van, van ljudske mogućnosti da se multiplicira. Tako da u nekom trenutku će doći do, do situacije da prosto je neophodnost da postoji još jedna osoba koju će on deo odgovornosti da prenese. I onda dolazimo do tog, do tog momenta. I sad, ono što, što se nekad dešava i što je jedan od, od ono
da kažem, poznatih antipaterna u svemu tome je da osnivač ne prepozna taj trenutak, nego da uporno gura da sebe strečuje maksimalno, da se rasteže na sve strane, a u pokušaju da to uradi, naravno, ni jedan aspekt ne obavlja u potpunosti kako treba, gde onda tim mora da se snalazi, pa opet zavisi od tima koliko su iskusni, imaju, koliko su samostalni i mogu ili ne. S druge strane, šta se dešava sa biznisom i sa razvojem biznisa, ako se on malo više prikloni razvoju proizvoda i tako dalje. Tu sad dolazi do tih nekih prelomnih trenutaka, ali u suštini onog trenutka kada već, pa čak i fizički postaje nemoguće, to je moment kada treba razmišljati kad je već neminovno da uvedemo nekoga. Jel? A onda je, tu sad se postavlja pitanje preferencije samog osnivača, gde on sebe vidi, da li vidi sebe više kao nekog CEO-a koji će da vodi kompaniju i razvija biznis, ili bi radije u stvari ostao sa timom, pošto ima i takvih primjera, ili bi radije ostao sa timom gde onda u stvari dovodi nekoga ko će rukovoditi kompanijom umjesto njega. Opet, zavisi od pojedinca, ali to je neki trenutak. Ja, sad si me dovela razmišljam dok pričaš i u principu dovela si me do jednog ovakvog potpitanja, pošto u principu neka standardna situacija, odnosno česta situacija koja se dešava u ovim konstelacijama između osnivača i produkt menadžera je da se često dešava da stari osnivači traže projekt menadžera, a ne produkt menadžera. Pa mislim, možda malo da pojasniš u čemu je razlika. Naravno. I u kom momentu nam treba jedan, u kom momentu nam treba drugi. Da, pa to je opet se u suštini nadovezuje na cijelu ovu priču, znaš, gde osnivač u stvari osjeća da više nema vremena da se bavi razvojem proizvoda, jer se bavi razvojem biznisa, ali i dalje želi da zadrži kontrolu nad razvojem proizvoda. I onda u stvari pravi sebi proksija, pravi osobu koja će da izvršava njegova naređenja, gde onda u stvari ta osoba nema nikakvu moć odlučivanja, sam tim ne upravlja razvojem proizvoda, nego upravlja projektom. Razlika je u tome što kada pričamo o projektima, postoji je jasno definisan scope, jasno definisani stakeholderi, i samo je pitanje plana realizacije, kako se realizuje i kako se isporučuje. Dok ako pričamo o razvoju proizvoda, mi otkrivamo ko su nam korisnici i ko sve mogu da nam budu korisnici, otkrivamo šta su njihove potrebe i šta u stvari treba da razvijamo i onda definišemo na osnovu toga scope, delimo ga kroz neke iteracije, jer u svakoj iteraciji želimo nešto da neku našu pretpostavku o njihovim potrebama i načinu rada i tako dalje da validiramo, gde onda razmišljamo o tome šta je ovde pretpostavka, šta sada želimo da validiramo, šta će biti sledeći korak, šta sledeće želimo da saznamo i tako dalje. Gde nema neko da donosi odluke umesto nas, nego se sve vreme rade eksperimenti, mere se vrednosti eksperimenta i na osnovu toga se donose odluke. I tu nema mesta bilo kakvom diktiranju u peru, jel? Nego u suštini analizi podataka koji su pred nama. I to su, da kažem, neke dve razlike. I onda za osnivače koji traže, zovu product managerom project managera, suštinski time govore da ne žele, da i dalje žele da drže tu kreativnu kontrolu nad svojim proizvodom. I mislim da se razumemo, negde je to ljudski, mislim potpuno ima smisla, ti si kreirao nešto i doživljavaš ga kao svoje teško ti je da predaš sad nekom drugom da brine o tvom čedu, jel? I tako da nije to ništa neobično, samo je pitanje zrelosti i samog osnivača da uvidi da prosto time limitira svoj biznis i da ne može doveka tako, i onda je samo pitanje kad će to da klikne i da kaže aha, ok, sad
izvolite dalje, a ja idem da se bavim još većim ove stvarima i da celu priču uvećam i multipliciram, jel? To je to. Tako da, da, apsolutno si u pravu. To je takođe jedan od uobičajenih antipaterna. Mene sad interesuje, mislim, malo ti to ranije spomenula, mislim, kad pričamo o podršci, jel, osnivačima, ovaj, kad nešto rade, mislim, ok, jedan dio te podrške su u svakom slučaju ljudski resursi koji treba da preuzmu neke stvari. Međutim, malo si ranije spomenula i potencijalno uloženje u različite vrste partnerstava sa dobavljačima, proizvođačima, nekim partnerima za prodaju i tako dalje. Pa s obzirom da i ova naša današnja priča je ovaj, u kontekstu ovog Mental Playground programa koji u suštini za, na neki način ima i primarni cilj povezivanja Mtela sa startupima. Pa je moje sad neko tvoje pitanje u suštini zašto uopšte velike kompanije sarađuju sa startupima za razvoj proizvoda konkretno ovaj, i otprilike šta stvari startupi mogu da očekuju iz takve jedne saradnje. Pa vidi, mislim, ja sam imala sreću da sam radila u tom sportu koji je bio neka vrsta internog startupa. Znaš, da imaš jednu veliku strukturu tom-toma koji je velika globalna kompanija i imaš svu podršku koja to nosi sa sobom, a s druge strane imaš jednu vrstu slobode startupa ovaj, gde ovaj, još uvek je dosta sve fleksibilno i dosta je sve ostavljeno samim zaposlenima. Zašto to kažem sreću? Zato što da nije bilo tako, nego da smo fakat bili samostalni startup, mi bi u nekom trenutku morali da potražimo nekog partnera. Zato što se samo sećam situacije kada smo trebali da razvijamo novi ovaj, sportski sat gde je bilo u stvari potrebno ispregovarati sa dobavljačima komponenti hardverskih i ispregovarati ugovore sa fabrikama. Mislim, ne znam koliko ovaj, imaš iskustva, ali u velikim strukturama, u velikim kompanijama, procurement je jedna mnogo ozbiljna stvar, to je to nabavka, znaš. Kada pričamo o ugovorima koji su u desetinama, stotinama hiljada komada komponenti i u ogromnim parama i samim tim ogromnom riziku, ono što smo pričali, znaš, da ti uložeš u ceo taj hardware, što znači da to treba da te drži na tržištu narednih x godina, užasno su veliki rizici i užasno su velike pare i u to se ulazi vrlo, vrlo oprezno. Gde u stvari ti ako imaš strukturu kompanije tipa Mtel, razumeš, koji imaju sigurno celo odeljenje koje se bavi samo nabavkama, znači kako raspisati tender, kako razmatrati ponude koje stignu sa tendera, kako procenjivati rizike za svaku od tih ponuda. Ponude od dobavljača, ponude od fabrika koje će da proizvodu i sklapaju, ponude od onih koji će na kraju da pakuju i da distribuiraju. Znači, ceo taj proces sam za sebe ume da bude strašno obiman i vrlo, vrlo zahtevan, naročito ako nemaš pojma i nikad nisi radio nešto slično, znaš, to te udari, ono, ne znaš šta te snašlo, šta sad. Ili još gore, ne znaš i onda zbog toga se uđeš u neki ugovor sa prvim koji naiđe. Ili, jo, baš ti super, evo, oni su ti dali 10 komada, super su, i kao potpišeš sa njim ugovor, a onda shvatiš da oni nisu u stanju da proizvedu količinu koju ti treba. Ili da proizvedu na vreme. Ili da kad proizvode na toliku količinu imaju neke felere. Ili, znaš, mislim sad nabacujem onako ideju, čisto da ilustrujem koliko tu ono i neke stvari o kojima nikad ne razmišljaš u stvari postoji. I onda naravno da je mnogo bolje kad imaš nekoga ko već ima iskustva, ima resurse da se time pozabavi, da ti eliminiše ono što ti zaista su ti najveći rizici i u smislu za uspeh i u smislu potencijalnih troškova koje će to da kreira, ovaj, da neko ti skine, da kažem, taj deo, ovaj, preuzme taj deo odgovornosti za tebe. I onda u tom smislu partneri koji mogu da ti pomognu na različite načine. Ovo sam dala primjer za nabavku, ali u principu partneri za distribuiranje. Znači, ako imamo neki
hardverski proizvod koji treba da ide u radnje za krajnje korisnike. Znači, ko će da ti radi logistiku, kako izgleda distribucija, gde će da ti bude skladištenje, gde će da bude magacin, evo, super, sklopili smo ugovor, izašlo je 100.000 komada i gde ćeš sa njima? Jel ti proizvode sve u jednoj iteraciji, znači u jednoj isporuci ti dolazi cela proizvodnja ili će da proizvode u nekim paketima? Kako ide, kako si definisao ugovor u te pakete? Gde ćeš da ih skladištiš? Kako će skladištenje da ide distribucija dalje? Znaš, opet, ako nisi imao prilike da radiš sa time, ti kao startup da se prvi put susretneš sa time, jako je kompleksno. Znači, znaš i sama, to su biznisi za sebe, to su kompanije za sebe i ti sad bukvalno treba da razmišljaš u domenu te kompanije. Naravno, nikako ti se ne isplati da ti to radiš samostalno. Svakako ćeš tražiti partnera za to. A onda je pitanje, a kako ćeš da nađeš partnera za to? I ko je pravi partner za tebe u toj situaciji? Tako da, to su te kompleksnosti gde ti kad kreneš da razviješ inicijalno taj svoj prototip, u stvari uopšte ti to sve ne pada na pamet. Kažem, to je nešto što te udari kasnije, gde u stvari moraš da se suočiš sa svim tim nekim stvarima, a onda dolazimo do toga da je pitanje koliko ti znaš kao osnivač, koliko znaš o tim stvarima ili ne znaš, gde onda, mislim, znaš što je Sava, sigurno u Americi se investitori vrlo često spajaju sa startupima po principu da oni imaju iskustvo u određenoj branši, znaš, u određenom domenu, gde ne samo da im daju pare, nego u stvari ih povezuju sa partnerima, pravim ljudima, povezuju ih sa ljudima koji su im ključni za određena tržišta i tako dalje, gde im u stvari oni im budu taj biznis partner koji dalje pomaže im da razvijaju i da promovišu svoju kompaniju i svoj proizvod. I onda to je taj moment gde u stvari treba videti da li će samostalno ili se u stvari udružiti sa nekim. Upravo tako, u suštini, mislim, to je i ova koncepcija i samog ovog programa, jer ako pričamo o IoT-u, znači imamo znači MTEL kao kompaniju koja s jedne strane ima već adekvatnu infrastrukturu, znači pre svega LoRa mrežu i cloud sisteme i servere, a pritom ima i brand i distributivne kanale, međutim, s druge strane, ovi naši startupi koji dolaze sa neopterećenošću, jel, nekakvim nasljeđenim sistemom, infrastrukturom, bliže su tržištu i bliže su mogućnosti da razviju svoje proizvode direktno na tom nekom polju, na jedan, što bi mi rekli, pre svega agilan način. Odlično, u suštini, hvala ti, Ana. Mislim da ovdje možemo da stanemo za danas, da ne idemo dalje u veliku priču o detaljima oko toga kako product manager stvarno izgleda u praksi. Ja želim pre svega da ti se zahvalim na odvojenom vremenu. Nadam se da će ove informacije biti korisne našoj publici i da smo uspjeli malo približiti, demistifikovati ovu neku temu. Hvala na pozivu. Da, naravno, nadam se da će im biti ne samo korisne, nego i zabavne. To svakako. Odlično, ništa, onda prijatan ti dan i pozdrav svim našim gledalcima. Hvala, pozdrav.